ponekad, čime se baviš? Kažem, glumac sam. Pa. A glumiš, a? Da, celo vreme. Non stop, kažem. 24/7 glumim. Kad idem do prodavnicu hleba da kupim to, ne idem ja, ide Hamlet. Umjesto kesu uzimam lobanju. Ulazim ovako i kažem, dobar dan, draga damo. Hleba da kupim. Ili 2 da kupim. Pitanje je sad. Ona prodavačica, dobar dan, komšija, glumimo opet, jeli? Kažem, ženo, daj bre malo emocije u repliku. Ne može tako dežurno, čoveče, treba emocija. I komšije čekaju pizde, kaže, aj bre, i mi treba da kupimo stvari. Kažem, tako je komšija, konflikt. Vrlo važna stvar za pozorište, zadrži to, sviđa mi se, bravo. Idemo još jedan red iz početka, prvi čin. Osvetljenje.